Gdje si bre? Gdje si buraz? Evo tu pozadi, gdje si ti? Ovo je dobro dupe. Što lepo dupe, ej. A neće da veruješ, majke mi, ja sam peder, znaš? Meni to ništa ne smeta, znaš. Ja imam i dečka. Je li me čuješ? I čujem i vidim. Je li me čuješ? Jel čuješ? Čujem te bre? Ozbiljno čuješ? Pojedeš mi. Čujem te bre? Jebne gluve, čuješ? Velić, idete napolje sada. Ko bre ide napolje? Crni cerek majicu ima, si vidio? Was crni cerek? Ne znam, šta radiš? Ich mach nix. Warum? Nemam pojma. A ne znaš srpski? Znam srpski, brate moj. Wie geht's? Was geht? Nix. A ne znam ovaj srpski, brate. Znam srpski, brate. Wie geht's? Du sprichst Deutsch? Jem ti familiju, was geht's? Kaži mi kako si me, brate? Brate, super sam kad vidim brata Njemca. To je to. Kaži mi, jel podržavaš pedere? Zavisi, brate. Od čega? Da hoće da mi je buljuna. Ne bre, ja sam ti normalan onako, skroz. Ja imam svoju ljubav tamo i to je to. Onda te podržam. Mogu ja da se priključim? Pa si rekao sad? Pa možeš. A ti bi mene malo ćevap i to, a? Ne, no, nikako. A njega bi ja. Ti mater sam, sorry. Ne, brate, ja bi samo da pružim zaštitu porodici. Pižva ima pištolj. Šta radiš, brate? Evo ništa, šta ti? Evo ništa, brate, malo, ne znam, pojma. Izgubio se, radim. Jesam se izgubio i ja se prošlim da me ne snimaš za YouTube. Ne. Vidi. Što zbojiš? Pa zato što moja majka ne sme da zna da sam ja budan. Ja sam pobegao iz Srbije u Nemačku. Ja ću to sutra postaviti. Pa nemoj, brate. Nemoj mene iseči, teo sam samo da te pitam nešto i mene iseči. Pitaj, ide. Mislim, nemoj da mi isečeš, da mi pretiš i to. Neću da te iseću ovako, da se ne vidiš. Vidi sad, mnogo me zanima mene, jel podržavaš pedere, brate? Ja sam pobegao iz Srbije u Nemačku baš zbog toga, imam probleme velike. Pa boli šta rade, ali ne podržavaju. Pa što bre, brate, mi smo svi... Jesi ti pred? Pa jesam, brate, ne stidim se ja ničega toga i ovoga, ali, kako da kažem, mnogo sam imao probleme dole u Srbiju, brate. Ili gore u Srbiju. Pa eto, ja i moju ljubav tu, i onda, naš, ne držimo se, samo prolazimo, naš, i onda se čulo da smo pederi, ovo, ono, i kako da ti kažem. Eto, imali smo, bili me na ulicu, i moja majka, i otac, i ljudi, pored. Ja sam došao meni za Nemačku i dobio sam nemački pasoš. Pa ne znam, ja ne podržavam, ali baš me briga. Neću samo da ide, da vejvuju onako ove zastave. Baš me briga, neko se nije budno kada šta već. Ma ja neću ni da, ma baš tako ja ne izlazim ni da držim zastavu, ja nikad nisam vidio zastavu, brate, zastava. Mislio sam na ovu zastavu. Ovaj kad budu kure šta radi u 4 zida. Ja bi pedere tuko kad bi mene neko muva. Ja to ne poričam. Pa jeste, ma upravo si, nema šta. Znači, ne diraj me, neću da te diram. Pa jest, tako je. Nema šta, upravo si, brate. Dobro, tako sad da ti ne oduzimam puno vreme, radiš, brate, zarađuješ. I ti radiš, vidim. Te radim. U zastavu. I ti i on zastavu radi. I on snima. Jok, ne snimam ja. Nadam se da me ne da je pedere, osjećam se jako loše, sam rekao da ih ne podržavam. Nadam se me ne da... S kim pričaš to, čovječe? A drugarica tu. Vidiš. Au, vidim je, keva mi. A, tu negdje u ćošketu. Zdravo, brate, zdravo, sestro, kako si? Evo ja mašem, kao ono. Čekaj da uđem sad. Evo ovako. Bravo, majke. Da ste mi živi, zdravi i uvijek da vam stoje pravi.
I ti veri, brate. A i čuj me, kako to bre, šta si ti tu te namestio, imam ovdje ovaj laptop, ne znam ništa. Pa ovdje imam jedan ekran i ovdje imam jedan ekran. Vidio sam to na YouTube, narodovi YouTuberi, ali ja nemam pojma to da namestim, ja imam samo laptop, dosta i to. Baš tebe briga, dosta. Pa šta da radiš? Dobro, tako da te ne puno zalađujem, vidimo se, ajde. Vidio se, brate. Gdje su probleme? Ja, komm. Komm. Ich bin Araber. Ich bin serbische, man balkanische. Ha! Pauza, music. Folj! Atați colile, ume. Das Musik. Lo che compta con Giune. YouTube. Albania. No problem, bro. Albania music. Rëndësak, shë e da me vanga fjell. I go in. Šta puš? Evo mi gotac. Was? Papa, Was, Papa? you are my father. Ich bin nicht dein Vater. Ja, du bist mein Papa. Nee. Wie heißt du? Wir sind bei Star Wars, oder? Ja. Ty tak pierdolisz. Bin ich Darth Vader? Was? Ich bin Darth Vader. Darth Vader, was ist das? Dein Name? Kennst du Star Wars? Nee, ich kenne nicht. Ty kurwa gadasz po polsku czy nie gadasz do chuja? Was? Ty kurwa nie rozumiesz po polsku? Nee, Srpski. Jaki? Srpski. Ja, was ist das? Was ist das? Das ist Serbisch. Also, ich kann Papa, Sohn und Duch. Oca, Syna i Svetoga Duha. Ty musisz się po polsku uczyć gadać. Sveto trojstvo ustima. Kurwa mać, wiesz ty co? Kurwa! Kurwa. To kurwa oni znają, kurwa to Понимаешь nie ты znają. русский? Ja, nie, jeśli говорит по-российски. Слушай меня. Russia, Serbia, Bratan. Deutsch. Russisch und Serbisch. Das ist eine Familie, ne? Du musst Polnisch sprechen. Aber ich weiß es nicht. Das Land. Poland. Ich weiß nicht, Poland, aber ich weiß es nicht, das Sprache. Kurwa ist Serbisch Sprache. Ty kurwa wszyscy, cała Europa zna kurwa. Ja. Cała Europa zna kurwa. Widzisz? Ja, cała Europa zna kurwa. Ty mnie rozumiesz, kad pričam na srpski. Ja cię rozumiem, bo ruskie podobne troszkę do polskiego. Nie, ja pričam srpski. Serbia. Ja nie говорю teraz serbski. Srpski te ustima. Serbski ja nie говорю. Ali to je moj tata. Ten tu? Tata. Ten Papa. tata. Du bist mein Papa. Nee, nix, Papa. Ja. Ich bin Wie nicht heißt du? Ich heiße, ich bin, weißt du, ich komme von Star Wars. Star Wars? Wars. Darth Vader. Ja, ich weiß Star Wars. Darth Vader. Darth Vader. Darth Okay, wie Vader. heißt du? bist Darth Vader. Ja, ich bin Darth Vader. Dobrze gada po Nein. Doch, ich bin Darth Vader, ja. Dobrze gada. Ja. Nein, du bist mein Papa. Du heißt Goran. Ich heiße nicht Goran, ich heiße Darth Vader. Nee.
Du bist Goran. Mein Accent schon Du hast große Probleme, meine Mutter schlägt dich. Warte, soll ich deine Mutter schlagen? Ja. Komm. Warum? Yalla, in Dubai. Was? Ich soll Du ficken? bist mein Papa. Und Punkt. Ich bin nicht dein Papa. Ja. Du bist schwul, oder? Ich geh nach Hause. Ich geh schlafen. Geh doch nach Hause. Spierdalaj! Verdammter Scheiße. Geh doch nach Hause. Kurwa mać, spierdalaj! Spierdalam. Ich seh dich immer noch. Weź te krzywe zęby. Sag mal, ich habe doch gar nicht gesagt, dass du schwul bist. Opet ti, a? Opet ti, u majku li ti Li ti celu tu kajlu. Šta radiš, was geht? Moj pekar? Opet ti? Pričate li srpski? Onog dana sam se malo šalio s vama. Gdje si cigane? Tu sam, brat. Gdje si, Srbine? Što radiš? Ništa, evo. Sedi malo, dosadno mi. Šta radiš ti? No vrate, isto drem Dati, moram te pitan nešto, mogu te pitan nešto. Ajde, molim te, uvredi me nešto opako. Ne, bez problem. Ajde. Neko te iznervirao, brate, vidim nešto si skenjao baš. A mnogo mi krivo, brate, uđeš ovdje u Nomegle lepo da pričaš s ljudima, ono sve šiptari, brate, grde, psuju i posle naletiš na našeg Srbina, rekao, ajde da pričamo nešto, desi ciganine. Pa evo sam, ne ljutim se, brate, meni nije to ništa teško, ali samo mi Srbi smo ostali. Desi, bre, ljubavi. Evo ga, brate. Meni ne smeta što sam Rom. Ma ne smeta ni meni, brate. Nego samo mi cigani smo ostali s ovim Srbima, niko više svih napustili u kuću. Ti si otišao u Nemačku. Pa pobegao sam, vidiš, brate. Jedino taj ciganin što je s vama ostao. Kako se zoveš, ljubiti, brate? Edin. Romeo. A Romeo? Ti si onaj Alfa Romeo ili? Romeo, brate. A ti kako se zoveš? Ja se zovem Gucci. Jebe ustima, brate, kad mi dala Gucci ime. Brate, čekaj, sad se prodaš sigurno, brate. Hoćeš da vidiš na YouTube? Imaš YouTube kanal? Nemam. A? Nemam, nego. Kažem, brate, nemam. Nemam YouTube kanal, ali sam izašao na RTS. Ne žepavaj. Dobro. Majka mi dala ime Gucci, brate. Ajde, RTS televizija, zamisli. Kako se zove video? Majka mu dala ime Gucci. Ne, kucaš RTS Srbija, Dobro. Kragujevac. Dobro. I kucaš Licika. I tu ima intervju gde su pričali o Romima, ovo ono, i onda tu nailazim ja. A kako se prezivaš? Gucci Jovanović. Aj, Ibrahimović. Što me zezam? Ibrahimović. Dobro, izvijem, neću. Aj, ne seri, veti. A na šta me zanima? Ja sam pobegao ovdje u Nemačku zbog jednog vrlo... Oj, prvi ili drugi? Ovaj što peče prase. Vidi, nađe me, čoveče. I nađe me, čovjek. A možda nađeš i YouTube kanal, vidi. Stefić 88. Čekaj, bre, šta si rekao? Izvijem. Gledamo video. Bravo. Viš što sam ih pustio, Snežo? Ludaci moji ljubavi. Pustio sam ih da gledaju moj klip. Da mi majka dala ime. Svakim čas oni me vole. Udari like. Udarim like, evo sad ću ja. Udari like. Čekaj. Kako se zove, kako? Smanji, brate, smanji malo, molim te. Molim te, smanji malo, ne čujem ništa. Jao. Kako si rekao, brate? Evo ti pa uključujem. Kucevo, Stefić 88. Stefić? 88. Evo sad ću da te nađemo odmah. Tu mi je moj brat blizanac. U isti dan smo se rodili sve. Evo ga. Igrice, a? To mi je brat. Evo ga tu, ne znam da li ga vidite. Pokaži sliku. Ali hoj, brate, jesam.
Taj sam, ali to nisam ja. Evo si ti. Gde? Taj nisam ja, piši. Evo ga. Bro, Pa da si to ti. sam ja. To sam ja. Ali klip mi je, taj kanal je od mog brata. I on i ja smo blizanci. Kako ste mi, pa kako ste mi vi ovako? Da ga zovem, će ga vidjeti? Aj, zovi ga. Zovi. Muhammed! Avakari. Avakari vrite di čoltu. Avakari. Pa ne vidimo ga. Pa stani malo vamo. Dina, a stidi se, brate, pederaš, otvorio video, otvorio YouTube kanal i kao sramoti se da se snima faca, kao nešto pola Kako se bre face, stidi pola kad si kila, youtuber, nešto. bre? Kako da se stidi kad je youtuber, on ne smije da se stidi, on Pa viš da se stidi, brate. Čekaj, bre. Kaži mi... Guče. Ti, brat tvoj. Aha, Kako se zove tvoj brat? Šta kaže ti narod? ko? Brat, kako ti se zove, Stefan? On je Stefan, mislim, on se zove Muhammed, ali stavio Stefan, sramoti se što je ciganin. Slepas, bre. Što si rekao da si ciganin? Čekaj, kako? Muhammed. Brate, kako se zove Muhammed, brate? Muhammed, brate. Kaj piti kako se zoveš Muhammed? Nije, Stefan. Dobro, Stefan se zove, bre, Stefan. Sad ti. Dobro, Gucci, ti baš fake. Ma ja se ne stidim, brat, ja sam Gucci i ostalo to, Jovanović. Čekaj, di si Gucci, a nosiš Calvin Klein majicu, kako sad to, bre? Ma čutio sam našu kantu. Pa kako sad, brate, Gucci, prodao si Gucci? A evo ja imam Jordan. E, vidiš. Sok više nemamo, brate. Pa idi kupi, ko je stariji od vas? Pa u isti dan smo se rodili, kažu oni kao 5 minuta, ovo nama da... Pusti se od te politike, brate, sve to... Pusti. A koje ste gledali, koliko me trajanje? 2002. i on i ja 13. aprila smo rođeni. Ja sam 2002. Zajebavaš me? Da, bre. Ali izgledaš čovječe mlađe, brate. Uži mi bio. To mi svi kažu, majko. 2002. godište i on, kao ja i ti. Ozbiljno. I on 13. aprila. Nije, 13. aprila si ti? Jesi? Ne. Ja sam 11. septembra, ali 2002. 2002. moj brat, 11. septembar, to da zapamtiš. 11. septembar. Si zapisao? Učestite rođendan. Da, mora da ti... Nego, bre, odakle ste? Pa svi smo iz različitih krajeva. Da. Pa, Ja sam Mislim- iz Niša. Idemo po redu. On je Niš, ja sam Kruševac. I ja sam Niš. I on je Niš. za kurac me držiš. Šalim se, morao sam da kažem to. Jebem te kude prodiš. Nekada mi je bil dupe. A sad ti ne ja veruješ, mogu da brate. letim. Ne mogu da naletim. Wow, brate, vi ste ekstra. Ali moram da ti kažem samo. Mislim, nemoj da se ljuti, ja sam inače ovako gej. Ne serija, ajde, ne zabavi. Majke mi, zbog toga smo i došli u Nemačku, imali smo probleme tamo i onda... Plus taj rasizam, malo i to i eto. Brate, Brate, ne poznajem ni jednog, Kenjaš 100%, ne poznajem ni jednog, brate, Roma koji je gej, znači nema sile, brate. nema Ja, šanse. Pa, brate, od ovog koleta ciganke ti si mislio, brate, debeš muški, normalno. pa brate, vi nikad to neće da razumete. Jel mene kako da... A tvoj brat šta je? Pa normalan čovjek, brate. Pa, Normalno čovjek, a ti si gej. Pa tako da kažem, mislim, ja mogu i sa ženskom. tako. Pa nije, ne mogu da ti opišem to, brate. Ja mogu i sa ženskom, brate. Stani, ti, brate, sad se sprodaš 100%. Sprda se, Gucci, brate. Gucci, Baš- ovo se sprodaš, brate. Baš ti dobro kući. Što se sprdam, brate, gde se sprdam? Ja, kako ludo. Ovo za video, ovo za Što, ne video. verujete da si peder? Čekaj, ali lajvuješ? Ne, Lažiš, lajvuješ Ne, pa 100%. video sam. nije kaj mi ušli smo ono bez veze, znaš. A, Pa da upalim snimanje. ne, nemoj. Što? Cijelo su apse, mi smo kriminalci. Dobro. Nemoj da balaviš. Nemoj. Šta pričaš? Ko si, Dragan, nemoj da balaviš. Stvarno. Jevote, kurac. Pa šta radite, čovječe? Pa vidim ja nešto Kruševac, Niš, ovo ono, nešto se diluje tu. Saša Matić i Maša Satić. Maša sad. A vidi Saša Matić i Maša sad. A viš da lud papalea. Ma kaži mu Hakula. Hakula, znaš šta je to Hakula? Šta? Jedi govna na... Bravo.
Da. Bravo. Pa viš koliki si ciganin bre, veći si ciganin nego ja. Ava kari puši kari, dam ti čokoladku da mi ispušiš patku. Jao čoveče, pa ja sam peder, ali nisam toliki, brate. To sam ga ja naučio. On me učio. Bravo, a znaš ciganski to pričaš? Pa onako. Soće rez bre, brate. Niko će više srpski pričamo nego ti. Pa i mi isto pričamo sve srpski, brate. Zato što... A brate, baš reaguju kad... odakle si ti poreklom? Iz Srbija? A tvoji preko, doselili su u Srbiju? Odakle? Jok, niko se nigde nije doselio od kako ja znam. Evo ti tu telefon, brate. Na stolu. Ne zajebavam se, brate. Original sam, majke mi. A jesi markiran, a? Jesi tetovirao u kući, to bi bio baš gas. Nisam, ovdje sam istetovirao od oca ime. A, što piše? Čekaj da iskrivimo ruku. Josif. Josif, Taj mi je. Pa onda bi mislili da ono, da kako se zove, da volim, da bravo, da volim tu marku i onda kao, znaš, on je kao jak, a ništa od stvari nemam Gucci, sramota mi, brate, neki put. A, mora ti kupim nešto, 13. Što ti ne kontaktiraš firmu Gucci i kažeš, moja mama mnogo voli Gucci, čak je meni dala ime po vašoj marki. Možda ti daju nešto. Možda ti daju neki paket ovo. Ja sam imao, sad bez šale, imao sam jednog drugara iz Kragujevca. On je pisao kao neki mail, Gucci, ovo, ono, ne znam. Ali bez šale, brate, sad. Da. I veruj mi, prošlo 1.000.000 godina, niko ništa nije ni otvorio, ni video, pusti se od te priče, brate. Oni kažu, mora da imam nekog sponzor, nešto. To nije sponzor, kreatora, nemam pojma. Aha. Eto ti. Šta još u Nemačku, radite tamo? Pa nije, ja sam peder, razumeš, i onda došao sam tu kao, kako da ti objasnim, imamo veliki rasizam i to, i ovdje još kad kažeš da si peder, dobijaš papire odmah. Ja sam dobio pasoš nemački. Sve imaš, a? Pa samo pasoš, državljanstvo kao i to. Jebeš se u guzicu. Pa ne volim ja to, me razumeš? Brate, ovaj lik je porodičan čovek, brate, se dece upoznaju. Sprdaš 100%. Gdje sam, bre? Nije, brate, šta ti je čovječe? To žena. Nije, bre, čovječe, brate, bre, znaš, nimao 21 godinu decu da imamo. Nego to mi je od sestre, brate, sin. Si oženjen? Pa ja imam drugara be Kurta, bre, se zove Kevin. On je oženjen, no? Moj drugar, isto on iz Adeljena bio. Oženjen, majke mi ima dete. Pa jeste, brate, imam ja drugara, imam 2 dece, a moje godište. Mene majka tera da se oženim, ja neću. Oženi se, Ćamile, dobar život. Ma veži, nemoj da se ženiš, ne valja. Ja sam se oženio za jednog mentalca, jebem li mu. Budala sam ja. Strašno. Pa će vraći decu. A kaži mi, jel dobijaš neke privilegije tamo kad si peder? Brate, mi sad da te lažem, ali stvarno je tako, brate. Gledaju te ovako, jer oni znaju da ortodoksni hrišćani ne podržavaju peder uopšte. I onda... Ne bri, i ja sam isto sve, šta hoćeš, kako vati. Ako se družim sa moju braću muslimani, ja sam musliman, ako sam tu sa moju braću hrišćani, ja sam hrišćan. Ne smeta meni budista da budem. A ako se družiš sa ovih što imaju devojke, onda nisi više peder. Ma nema problema, brate, ma ja ne volim, niko to ne razume, brate, mora objašnjam. Ja ne volim da ja budem ženskom, razumeš, brate? Nego ja volim da budem i sa muškom i sa ženskom, razumeš? A ti mešano. A to je bi, to je onda bi, brate. Ma oni ovdje kažu gej i tačka. Ne može, gej familija, ti si, vidiš ti to, tu upecao sam te, razumiješ? Ti si bi, razumiješ, a to je dobro, znaš. Što? Pa pazi, ti ono cepaš s muškim, cepaš ženskim, a ti reći, ako si da neće bude žensko nikad,
To je dobro, razumeš? Pa narod, ljudi, brate, to ne podržavaju, brate, kako da ti kažem. Ne, pazi, brate, jedan drugara, brate, što ima fetiš na jednog lika, ono, Vatikansku kosticu, brate, i znaš, šta sve ide, razumeš? Pa znam. I normalno s devojkama, razumeš, tako da, ono, kapiraš? Da, znam, eto tako i meni je. To je bi, brate, to je bi, razumeš, to se zove biseksualno. A on nije baš pa beš. Da, razumeš, to se zove biseksualno. On kući nije To nije gej, brate, to nije gej. Pa šta je? Pa to ti je bi, kažem ti, to se zove biseksualno. Samo slovo B kao. Da, da. Čo, ja to ne znam, majke mi. Sad to prvi put čujem. Verujem ti ja 100%. A? Verujem ti ja 100%. Ali jebi ga, otko znam. Lagan si, brate, verujem mi, ne sekiraj se. Ja sam mislio da si od onih što ne valju ništa. Ma jo, brate, mene napadaju ljudi i kažu ti si ženska, haljine, nešto, jebu me. A mene ne vuče. Ej, ti će kuvaš. A šta radite vi tu, bre, čoveč, vidi 12 uveče, 1 uveče, kuvate kafu, si lud? Kad će spavate, bre? Kad umremo. Kad umremo, tad će se odmorimo, pa upravo se. Imaš kuvaš. To veliko. A što je stvarno neki teški robijaši? Pa da smo zato, brate. Ja jesam, brate. Ma mi čigani smo ceo život robijaši, to stoj pa stoj. I ovde, ma gde mi sramote, ja skupljam bakar, ovde si lud. Majke mi je vreo ni baci. Jel ima razlika između Pa po srpski. Kako bre, po dinarima bi bilo bakar oko 2200 dinara. Kilo. Aj 2000 neka bude kilo, ajde. A ovde je... Pa ti s ciganin ti treba znaš to, vrate. Vrate, nisam, ja sam u zatvor, kažem ti. Pa i u zatvorima cigari, bre. Ali, znaš, dugo nismo... Ja sam već 3 godine u zatvoru. Sa telefonom? Da, kod nas ovde je dozvoljeno. Pa ima to u Italiju isto i imam ja familiju po zatvoru, oni svi telefoni, ovo, droge, sve vrte se tamo. Ali nema u svaki. A bez šale ti kažem. Nije u svaki dozvoljeno. Eto, vidiš. Pa dobro, to po, kako se zove, po vladanju, kako vladaš. Da. Je, kažu mi nešto će me pušte sad. Na odmor ili na... Ne, trajno. Boli glava, brate. Pa koliko već ležiš? Kako? Koliko već ležiš? 3 godine. 3 godine? Da. Pa ustani malo, bre, će te boli kičma, nemoj da ležiš. Ne, ja ne mrzim da ustajem, ja sve kad ležim. Sve ležeće, boli te. Ma da. A kako ideš u WC? Ležeći. Samo se obrnem na stranu. Na kašiku kao. Ej kolega, daj ono, pljap. A dobro, šta ja znam, jebi ga. Dobro, da vas ne zaluđujem, ja puno odo da nađem neku komšinicu ili komšu da se zajebam malo. Mi prođe vreme, sutra ustajemo u 4 ujutru. Mislim danas u stvari. Pa moram uvatim autobus, voz i to da idem u drugi grad, da u Ausweisuverim, da mi produže taj... Koji si sad grad? Sad sam u, ne znam da li znaš taj, Gelsenkirchen. Ne. Pa to ti kažem, to je blizu Berlina. Kod Bochuma tamo. Aha, ne znam, ali kao bi znam. Da. Koliko si daleko, brate, od Nimberga? Nimberg. Ne znam, jer nikad nisam čuo da vidim, a? A, pa kako pogledaj? Ajde. Nimberg. Da, Nimberg. 14 km, pa to mi je blizu, bre, čovječe, peške ti... To ti kažem, moj brat je bio tamo, znaš? Eto ti. Da, moj brat je bio tamo, radio građevinu, znaš? Lepota, a ili još tu? Pa bio, sad više nije, nešto, ispao neki problem tamo s gazdom, nemam pojma i ono, brat se je Srbiju. A ovde su baksuzi veći nego u Srbiji, veruj mi, će radiš godinu dana, ovo bre, mjesec dana kod njega, ništa neće ti da. Da, kapiram.
On imao fazon 10-12 evra u satnici i bio tamo godinu po dana. I ono, stvarno bilo do jaja, znaš, i brate, neki problem bio ispao ispred karata, vrati će kući, znaš. Znam, pa ima svega. Digo sprat, sebi boli glava. Digo sprat, napravio kuću. Pa nego šta? Pa jeste, nema šta, vrate, a narod mu se sme kao tižu u Nemačku, ono, idi ti u Nemačku, namuči se, bre, majmun jedan. Bukvalno, vrate, bukvalno. Niko ne zna da poštuje drugoga, svi poštuju mene. Niko ne zna da poštuje mene, a svi poštuju drugog. Ma ne znam šta sam to da kažem. Pojeo sam se više. Pa kasno je, brate, mora u 4 ujutro da ustanem, teško meni. A kaži mi Gučo, jel možeš da ostanemo u kontaktu nekako, ako znaš neki slučaj možda postanemo pederi, šta ne? Zajebavaš me, majke mi, ja ne volim to, brate. Bolje ovako, kažeš mi, znaš. A ovako lažne nade, ja ne volim to, znaš. Ako ti treba Belo, javi se. Čekaj, evo ti Instagram. Ne to, nego ako ti treba nešto, koks neki nešto. Razumem ja tebe, brate, ali kako da se vidimo, čujemo? Pa kad ćeš za Kragujevac? Pa, ja imam pasoš nemački, ja samo 3 meseca smem tu, kao turist. Da li, jel se vraćaš ili ne? Pa ako Bog da, ja ću se vratim, polim ovo. Da, to je to, pametno. Mislim da to. Ali mi slabo to, naš Vuče, mislim, nas, mi koristimo i idemo na speed, brate. Pa vidiš, malo mešaš reći, vidiš. Pa, malo izludiš ovdje u Nemačku, veruj mi, ja sam normalan sasvim. Zato isto. Znam, pa. Ništa. A imamo dobar vid ovdje, sve je bomba. Vid boli glava. Ima dobar vid. Jao. A nema šta boli glava. Ne znam što pričam. Dobro, idem ja da nađem nešto samo da pričam, više ne znam ja šta da pričam, tako pa će se čujem. Ajde, dobro, ajde. Opet ti, a? Ne, ej, da te pitam, gdje si live? Nisam live. Ti si live? Nisam, nego samo snimam video onako, ovako, ajde da te prati. Ajde. Evo ga. Gdje je to? Na YouTube, original. A lepo mi skini, nema ovo bez veze. Tako, bomba. Ono što smo pevali ne valja, to sam... Eto, brat, eto. Ajde, pozdrav. Aj, ljubić.